Danasnja te žene, možda u krugovima u kojima se ja krećem ili ne nailazim, ja još uvijek nisam naišao na neku koja možda ponudi lepu reč, podršku, razumevanje, da dođe da spremi, da počisti i da ovo ono. I njen maksimum što možda ponudi jeste ta njen organ i ona misli ako ima ta njen organ, da ona je kraljica, bogom dana i da svi žele da ju ga gurnu i to i da ona time vlada. Ma jebi se, nek te jebe tata, baš me briga bre za te tvoje, za tvoju pičku i za taj tvoj organ, ma voli me, zabole me, baš bruži. Ali nisu one krive. Mi smo ih napravili takvim. Jer su muškarci u suštini sise. I sve bi uradili samo da bi, eto, dobili to malo pičke, da bi ga stavili. Jaka stvar, druži. Pa jebote, ja ste toliko pičko paćenici, ja ne mogu da razumijem. Šta, brate? Budi šmeker, brate, budi momčina, osvoji je, ponašaj se, galantan budi, budi džentlmen, brate, bit će svega.